Helenu i veliki pozdrav da im pošaljem. Elma, volim te i pozdrav za Frana. Ja ću biti kratak. Nevaspitani, bez domaćeg vaspitanja, neodgojeni. Voleo bih da kod njih neko dođe na rođendan. Pa Bogu hvala da je bilo na završetku rođendana da se ponašaju ljudi ovako kako su se oni ponašali. U stvari ne mogu ni nazvati njih ljudima. Tako da ti oblici života kod njih na rođendanu neka prave takva sranja. Iskreno, meni je tako lepo bilo. Ja kap alkohola nisam popio, pitali su me svi jesam li pio. Eto, toliko mi je dobro bilo, kao ne znam da sam popio. Prvo, ambijent mi je bio prelep i sve ovo što je Mića rekao, apsolutno je pravo. Ja mislim kad bi ti popio ambijent, da bi morao pojedine dizutara šukućane. Posluženje, sve je bilo vrhu, znači, od duše vina. I ljudi, ja sam vinu zapazio kako je prelepa. Što ljudi radno na organizaciju? Sve to, ljudi. Elma došla, kad vidim nekog svog, kao da sam kući, imam sad energije i snage da napušavam na pitanjima večeras. Od primjera do primjera ću ići, ali nevaspitanje, neodgojenost, roditelji ih nisu naučili kad odu u komšiluk ili u nečiju kuću kako se otprilike ponaša na bilo kom dešavanju, da se ne upiru prstima u ljude, da se ne vataju ako ima ćerku da je vataš za dupe ili sina za onu stvar ili za sisu. Znaš, kad dođu ljudi koji su tu zarad performansa, show programa ili nečega gde treba gledajući da uživaš, znaš, to sam uporedio sam igračice. Pa odakle god da su, Brazil, Portugal ili odakle god da su, devojke perfektno izgledalo. Prelepo, znači, ulepšali su. I veliki pozdrav za devojku sa žutim onim perijem. Za svaku. Ona je iz Kolumbije. Iz Kolumbije, pozdrav za nju. Ja sam dao dede, gladna je bila. I dođu, to ti isto ko da odeš na, kod nas neku proslavu, ljude koji igraju folklor, da ćapaš za sise i plješteš po dupetu. To je njihova nošnja, oni tako imaju karnevale, to je njihova tradicija, a mi mislimo da su u gaćama zbog nas. Nisu se nešto preterano pokazali ni kao preterani zavodnici, ni bilo šta drugo. Vidiš da se trudili svi da bi se trljali tamo o njih, nisu se ni ovdje nešto preterano istakli, tako da prvo nek se istaknu na taj način gdje su mogli i gdje su trebali, pa onda ćemo lako pričati o tome, ali o tim vrstama i svem ostalom nije ni prostor ni vreme. Imam ja svoje mišljenje, ali nije to mišljenje za ovo okruženje, ove okolnosti, niti kameru. Imam ja mnoga mišljenja po pitanju mnogih tu, mnogo drugačija od svega onoga što se vidi. Ali svako ima pravo da radi u svom životu šta hoće. Tako da, vidi, nevaspitanje. Prvo moraju da nauče da se u goste ne upire prstom. Osnovna stvar. I te fore, to u selendrama iz kojih su ih dovukli ovdje. Shodno tome, da razumeš, po tome, evo, baš sam mi s Mićom pričao. Da se ne radi krag na pevačima nikako. Da. To je ono što meni lično smeta. Ja da sam na Elminom mestu bio. Jer znam po sebi kad odem na nastup, kad mi prilaze, kad se kače ljudi. Znači, ili kad stanu ispred tebe i gledaju te kod da si s Marsa pao, ja da sam na Elminom mestu bio, ja bi mislio da mi je šlic otkopčan pa mi gledaju. Kunem, ti se zakopčavao bi šlic celu noć. Prvo, to su ljudi koji nas uveseljavaju. Razumeš, nisam fasciniran nikim, ničim ili svim ostalim stvarima. Znači, ne znaju da se ponašaju. Jednostavno, nevaspitanje. Da li nije imao ko, da li nije umeo, kako ili bilo šta god daje, nešto nije kako treba. Sva sreća, vrlo sam radostan zbog toga što je cijela proslava prošla vrlo veselo, vrlo lepo. Evo te Elmu doveli, pa Darko Lazić, pa performeri, pa Lena Čolak, pa vidi, svi su bili, perfektno je sve bilo. I kazino Okiće. Meni je perfektno bilo i ona slika. Pa kad si, ko me pitao jesam li pijan? Stefan me pitao, jesi ti pio šta? Ne, skočio sam na stolicu da igram, bio sam veseo, bilo mi je lepo. I ovo bilo mi je najlepša proslava sezone. Veruj mi, ja sam to rekao u odnosu, znači, što se mene tiče, prošle godine je bilo fenomenalno, ali znaš u kakvom sam stanju bio i to sam mnogim zadrugarima rekao, Bogu hvala. Veruj mi, isti je doživljaj, ne, sve je lepše. Da, znaš ono kad mi je drago, šta? Ove godine šta? Ovako kakav jesam. Šta? I baš takav dan bio i tolika količina hrane, pića, svega je bilo. Znači, mi smo očigledno, ne mi, ljudi, ovi. Dobro, ali da kažem. Kogod, ajde, tere ih u tri lepe. Ne moš im dati sunce, djevaju da jedu i da piju. Seru, povraćaju, tuku se. Druže, ovo je nenormalno. Kunem ti se, da ne moš im dati ni da jedu i da piju sunce. Vidi onda na kom smo civilizacijskom nivou. Znači, vidi ti koji je to civilizacijski nivo. Ja sam pratio, na primjer, tamo onoga... I onda se čudimo što su spremni na sve ovo da rade. Pa naravno, niko neće u rodnu grudu. Neće! Danas mi je prišao. Pink, Beograd, wow! Ja sam pratio barmena dečka, onu djevojku.
oni su trčali po koktele tamo, ali ja mogu shvatiš koja to želja za koktelima. Piju, ali nevjerovatno, taj neki ne mogu sad i vrijeđa na način koji vrijeđa, ne mogu. Nipovacom. Da, ako kaže ono što misli, što kaže Marko, vi će samo di. Da im kažem finanči kulturno. Ne odgoj, ne vas pitanje, kao što ga malo prije, podlost, pokvarenog, bezobraznog, bezobrinost, drskost, nevaspitanje, to su sve stvari koje su usko vezane za njih. Ponavljam, mogu se pišati na svoja privatna veselja, se pišu na Keniju. Kad ti neko organizuje veselje koje je javno na televiziji, gledaju milioni ljudi, u ime svoje te časti i daje ti za pravo da budeš gospodin, ti to poništiš, poniziš i uništiš. Nema, ja ne znam koja riječ postoji za takve ljude. Ja još ne znam kako. Još kad je stiglo pismo ono belo da se obučemo svima, je bilo jao šta ću ovo, šta ću ono, a onda im je taj efekat svega toga bio vrhunski kao što i jeste. Jer jebi ga, ono me odlučuju pametniji od nas, nismo mi degenerici. To čekanje na vratima, svaki put kada je neka proslava, neko dešavanje, znači čekanje na vratima zbog alkohola. Dobro, to smo milion puta. A šta mi to stvari koje su očekivano? Šta to stvari? Šta, gledaj, znači ja kažem, sve ovo bilo, znači ovo sve juče bilo se desilo 100 puta. Ja samo sudio ljude gdje nije njihovo, znači tuđe veselje, nemaš pravo propasti, ovo je sve poznata stvar što radi, isti ljudi to se radi, isti ljudi kradu, sve isto, ništa nije novo. Kruje isti na svakom veselju, ništa nije novo. A jučer je čovjek udarao predsjednik i ton majstor, i tonac, oni išli i kod tonca. I kod klaveturiste i gitariste, oni svi živo bilo jučer. Evo, ja sam završio, nećemo da palamudimo više, bitniji su akteri. Ne samo vezano za dešavanje, nego inače. Ja samo da kažem da je bilo ekstremno dobro i Bogu hvala, pa se na kraju cele proslave su oni radili to što su radili. Čak u kući ni garnitura nije bila na svom mjestu. Znači, ali sva sreća pa je na kraju proslave, ako je nešto dobro u svemu tome, to je zato što je na kraju. A dok se dešavalo, tu nešto malo, ali je prelepo bilo, ja mislim, odavno se tako lepo. Od trojke do sada meni da. Je najbolje. I samo da kada, znači, gledaj sad ovo. Ovo mi treba da iskoristiš sukobi Anđela i Matore. Ko što Matora, čuo sam da je Matora rekla da izgleda Anđela njoj nije, čak se nije ni, kao što kaže, nije se ni pokajao, iskreno, ako misli to. Sukobi Alex i Mime. Šta tu sve ima, šta tu sve kao uloga tu Nevene u priči, zašto Din uvijek kad popije alkohol ima problem, ne znam kakav. To su stvari koje su ovdje svakodnevnice. Nikada problem nije, dajem primjer, nikada problem kad se napije. Evo, na primjer, dajem neki primjer. Ne pravi, ajde kažem, na primjer, ja, evo. Ne pijem alkohol, ne pravi problem. Ne pravi Sandra Rešić, ne pravi Mala Anđela, ne pravi Ština. Evo, a uvijek imaš ljudi koji su... Znači, dežurni kriv, znači šta se dešava tu, koje su to stvari koje nisu riješene. To su stvari vrlo bitne. Miću, znaš šta je? Što trezni čute, gutaju i čuti djeti. Zato ne čutim nikome, pre mrš. Ja sam rekao to malo pre. Ne čutim trezan nikome. Gruje juče dobio, juče je Gruje rekao caru najstrašnije stvari. Kad ga davio u tuš kabini, kako kaže Gruje, to mu nije rekao. Je bio trezan posle toga. Što je bio prijatelj, rekao im sve. To je Gruje, znači lažna snaga, alkohol dobije. I kaže ono što misli. Da čovjeka se napije ovdje ako zombi poimanju i prema svakom je nevalentan previše. Ali sva sreća, halo? Vrlo uskoro se ovo dešava, nećemo se gledati. Očima, evo nek sam, ja najgori neće ni oni mene gledati, neću ni ja njih gledati. Evo Miki, može Miki, sjedni. Sjedni Miki. Hvala Marko. To su ljudi, ajde okej, ljudi, mi što smo bez zanimanjivosti. Taj Gruja je čovjek koji ima talent koji sutra pretenduje da bude pevač, javna ličnost. A ovo važi za druge. Znači, prvo, poenta je, oni su se napili svi za sat vremena. Prvo, to su krmače. Znači, šta ja da pričam, da meni bilo šta da kažu, da mi kažu ljudi koji u isto vreme piju pivo, vino i koktel. To su seljačine za mene. I votku, posebno. Ne znam za votku. Znam da je ovaj sipo džin, punu čašu gruje. Hoću da kažem, druže, ja sam, i dolazim kao ja sam rekao, kad su ga vodili zatvor, ja sam psovo onog ko niko nije smeo, misleći na cara. Druže, ti si neko ko je uzeo svoj život. Zamisli ti kakav je on mangup. Mi ovo smeo, vi dođeš kao, ja sam psovo onog ko niko nije smeo. Druže, ne postoji koga nisi smaro. Penio se na binu. Ove, išao od jedne do druge. Ove devojke prevrću očima, on to ne vidi. Meni se zahvalila jedna devojka. Da. Ali to ono što ja kažem, sad će onda kao da brzi. Zašto je taj čovjek za šamar? Taj čovjek je za šamar
Zato što se svaki put napiješ, ti nemaš sam problem s kockom i to, ti imaš problem i s alkoholom. Svako slavlje, svaka žurka, ti spijan. Ti si napravio sranje. Slažem se s Mićom za Dina. Druže, nemoj piti. Kao trezor, ja sam s njim jako dobar. Ali evo, baš a druže, kad god popiješ, ti napraviš sranje, nekom psuješ majku ili nešto. Ne bi to da li si kriv ili nisi. Napraviš sranje, sine. Nemoj piti. Vidiš da nije jednom u redu, dva put, treći put. Znači, nije alkohol za tebe. I opet vam kažem, ja, meni su nisu mi dragi, jer sam dobro za svima, živim svim ljudima 10 mjeseci. Nemojte biti seljačine. Ne pije, to krmača radi. E, kao da nikad nisu bili, kao da nikad koktele nisu pili. Ja kažem, ljudi, koktel uvati u noge, udari preseče. Ja sam popio 4 koktela, ne možeš popiti 10-15. Meni 7 upropastilo me, znači samo me dočekalo jer ali nije, to je kao da nikad nisu da spavaš, bili, razumeš? Ti slegao da spavaš, da, naravno. Suština problema je cijeli što ljudi pojedini koji su, govorim, mali ličnosti, oni su sitne male duše koji porastu kad se napiju. Znači, oni su kompleks cijeli život. To su celoživotni kompleksaši koji su u svemu ništa. U svemu. I njima se pruža sada šansa da oni pokažu komšiji preko televizije. Kao što sad su ti gruje rečenci. Ja sam čuo kada vam govorio, kad sam ga vodio ovdje. Da, kao ja sam psovo kao ono koga niko nije smeo. Ne, on se diči. Ti si neko ko je obrukao sebe, familiju. A pazio kao ja sam psovo ono ko niko on nije smeo. On se diči. Mem dođe da priđe da mu zvizne šamarčinu jednu, kunem ti. On se diči sa stvarima. Da, kao najveći junaku. On je rekao caru, zaista, ovo ružne stvari. Da li rekao njemu car, isto, vjerojatno da. Ali opet kažem, mi cara znamo. Ako štiko svađa, ovdje stvarno jasno da ove godine se sami svađaju se, ali kad vidim da se u trebe ne spavučem. Na, hajde, pa daj pijanim ljudi, spijanim ljudi. Ali kapiram ja cara, car je lud pa lud. Car je bahat pa bahat, uvijek kažem, no, bahat pa bahat. Car je neko ko misli da je najbitniji. Da, takav je, ali ima, ja imam sa njim odnos kakav imam. Ali gruje neko ko kaže da je fino. Gruje rodite dvoje djece, suprug, uzoran sin, estradni umjetnik, ni grujo mašin bravar koga niko ne vidi, sem neko ko radi u alatnici, u fabrici alata, nego neko ko je na televiziji. I on ne razmišlja svojom glavom. Prvo, švalera se. Pa nazi, prvo ostavi ženu zbog švalerke koju dižeš u nebesa. Pa onda švalerku vrijeđaš najstrašnije. Pa onda ide sa trećom djevojkom koja te je šato spasila od njih dvije. Pa, znači, kapiraš, znači, čovjek je ovaj pogubljen točak. Meni je gruja jasan, pogubljen vremenu prostor, ja ne želim da mu dajem nikakav prostor. Njemu je najbolje da bude do kraja realita u zatvoru vamo, da leži i da čita knjige. To je najbolje, za njega najbolje, da se više ne blamira. Ostali, znači kažem, mnogo je interesantnije da dođe Anđelo i Matura i kažu šta dešava, da dođe Aleks i da kaže šta dešava, da dođe Nevena i da kaže šta ona u toj cijeloj priči, da dođe Mimas koja je bahata postala, koja je, znaš, mislim da je to, mislim da je to jako bitno da te ličnosti, da okej, mi smo samo dali ovaj analizu stvari, opet kaže, ne želim, ja sam sinoć bio vređen, ja sam rekao svašta. Sada ne želim, znači želim da samo kažem da bahatost, bezobrazni, podli, pokvareni, zli, pakosni i najgori su ljudi na svijetu. To nam dovoljno. Hvala Čomi, hvala Marko puno. Eto, dragi...